svom snagom nogom me udario u rame. I kako me udario, bacio me dole. I prišao, i priđe i ovaj drugi i krenu da me dižu. I pošto nisu mogli da me dignu, pošto sam ja ovako krupan i težak, ustani, ustani, ja onako sam se izgubio, uplašio sam se, ne znam šta se dešava i počinju oni tu mene pesnicama da udaraju u glavu. I tada sam ja ležao dole i ruka mi bila ovako preko glave. I kako sklanjam ruku, ja vidim iznad mene, onako sve mi se vrti, jedan policajac s ove strane, jedan s ove, a ovaj držao palicu i, i udara i ajde ustani, budi ga, budi ga, ustani. Ja sam bio sav izgubljen. Kada su me digli i stavili na stolicu, ja kažem, zašto me bijete, hoću advokata. Nemaš pravo na advokata, nemaš pravo ni na šta, oni mene su tuku da priznam da sam ja učinio krivično delo i ja znam da čitam, ja nisam hteo to da potpišem. U tom momentu policija mene izbacuje iz kancelarije, iz njihove prostorije. I ja kažem da ću se žaliti na njega, na njihov rad, zato što su me tukli. I tu u hodniku, kako izlazim sa leve strane, jedan stariji policajac, a iza leđa krene opet da me tuče. Rekao, gospodine, vidite vi šta radi sa mnom, kako me tuče, i on digao ovako ruku na njega i kaže, dosta je bilo, nemoj više da ga diraš. I ja priđem, gospodine, ja hoću da se žalim, ja sam sada dobio batina, nemaš kome da se žališ, ni Bog ti ne može pomoći, ajde izađi, marš napolje odavde, da te više nisam vidio u blizini ovde da dolaziš. Kad sam izašao iz policijske stanice, odmah sam zvao moju suprugu, pošto su mi vratili telefon i dokumenta što su mi uzeli. Odlazim, kako se zove, u hitnu pomoć u Vrbas. Nisam smeo u Kulsku hitnu pomoć, jer sam se bojao, nego sam otišao u Vrbas u hitnu pomoć i u bolnicu kada smo ušli to u hitno tamo, taj doktor hirurg kad me vidio kaže, Đorđeviću, šta je to? Ja kažem, iz policijske stanice me pretukli u kule. Kaže, opet iz kule? Rekao, da. Kaže on, pa koji put već ovaj mesec? Kaže, malo malo nam neko dolazi iz kule, unakaže. Ja sam se bojao i bio sam pod strahom i nisam smeo odmah da pozovem. Nego kada sam ostao u bolnicu da ležim, zvala me supruga i kaže mi da je opet bila policija, da me traži, pošto su čuli iz bolnice da sam u bolnici, da sam rekao da su me tukli. I oni sada mene traže da opet da me ispitaju. I ja kada sam to čuo, neki nemir u meni i strah, i ja sam nazvao unutrašnju kontrolu. Ja sam dobio otpusnu listu iz bolnice da idem kući, ali ja nisam smeo da idem kući, nego sam otišao kod rodbine. I tamo sam bio dva dana, otišao sam u Novi Sad, u unutrašnju kontrolu. Tamo su bila dva gospodina, jedan stariji i jedan mlađi koji me je saslušavao i uzeo izjavu od mene, Vlada se zvao. I dao sam mu izjavu šta se desilo, i dao sam mu slike koje su napravljene u hitnu pomoć. Osjećam se pod nekim pritiskom, osjećam strah, jer jedini sam ja koji je skupio
svu hrabrost i snagu da ovo ovako slobodno kažem šta se dešava. Jer ovo nije prvi slučaj da policija tuče Rome. Oni nas često tuku i mnogi Romi ima koji su mi to rekli, ali se boje, jako je veliki strah da to izjave. Plašim se jer oni su vlast, oni imaju moć i oni mogu da rade sa nama šta hoće to i kako hoće to.